Ljudovi moji, sad ćemo da vidimo da li je jači Klas ili Case. Ali čekajte, ajde prvo da vidimo koliko imaju konja oba traktora. Znači, moj ima 435, njegov ima 445. Ajmo da vidimo koji je jači. Ajde, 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 gas, ajde. Čekaj, čekaj, stani. 3, 4, sad. A u šta je ovo zaštekalo je? Zaštekao server. Opa, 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 gde ćeš, gde ćeš, gde ćeš, reši klasa, reši klasa, ajde. Je li to klas opet popušio?